E sad, ajmo na ovo. Prvo, generalno, šta je još ostalo da Prvi maj proda? Prvi maj je ostalo da proda deo imovine koju će teško prodati zato što to nije uknjiženo. Ja sam učestvovao u delu pokuše. Pa evo, na primjer, prosta situacija. Prvi maj ima lokal u podzemnom prolazu dole u Nišu. Sve smo prevrnuli, sve arhive grada Pirota, Niša, nijedan dokument nema kako je Prvi maj stekao svojinu. Nijedan dokument. Išli smo do gradonačelnika Niša, do sve, znači nijedan dokument nema. Prodaje je nemoguće izvršiti dok se ne utvrdi kako je neko stekao imovinu. Takvih su lokali u Kragujevcu, u Priboju, ima još mnogo takvih lokala koji nisu uknjiženi, koji su upisani u stečajnu masu, a ne mogu da se prodaju zato što nema nijedan papir. Prevjerujete da se može to da izvuče? Na dugačkom štapu je. Pokušali smo sve što je bilo u našoj moći, ali nismo uspeli. Drugo, Prima ima dosta stanova. Ti stanovi, ne postoji nijedan papir kako je Prvi maj stekao nijedan stan. A svi znamo da ima stanova. Ja sam skoro obavešten od stanara u Ćirila i Metodija da postoji neki stan gde je neko stanovao koji je preminuo i da sad taj stan je leglo zaraze. Obavestio sam stečajnu upravnicu, ali nažalost, ni u fondu, ni u arhivi, ne postoji nijedan dokaz kako je Prvi maj stekao svojinu na tim stanovima, a to je osnovni uslov da bi se nešto prodalo. A sad trenutno, znači, ne može da se prodaje, jer nema... Postoje prvomajski stanovi u kojima neko stanuje? Postoji stanovi u kojima neko stanuje, to je po onom ugovoru... Tu su davani i futbalerima i ne znam kome sve, to, radnicima. To smo mi našli stanove, to su stanovi s više solidarnosti gde su radnici dobijaju to na korišćenje. Oni stanovi koji vi pominjate oko futbolera, to nijedan stan takav nije pronađen u dokumentaciji da je vlasništvo Prvog maja. Nema jednostavno. Pa čiji su? Ne postoji uopšte evidencija da ti stanovi postoje. Znači, ne postoje evidencija. Stanovi postoje, ali ne postoje. Baš tako. Znači, nema evidencija. Znači, kad je Prvi maj išao u stečaj, napravljena je evidencija svih nepokretnosti. Pa ja sećam da se pričalo da su ih otkupljivali. Moguće. Znači, u danom otvaranja stečaja u evidenciji Prvog maja nema tih stanova. Ni tih para. Ni tih para, niti i samo postoje stanovi solidarnosti. Dobro. Šta je ostalo? Šta je sa pečurkom onom, izložbenim paviljonom? To je prodato u paketu kad je prodato, kad su proizvodne hale prodate, to je u paketu prodato. Aha, to je Banilić kupio. Banilić kupio, da. Dobro, to je znači prodato. Da, to je prodato. Šta je sa muzejom? Sve je to u paketu prodato. Isto njemu? Da, sve isto. Dobro, odatle su se namirili? Odatle se namirila Beogradska banka u stečaju. A šta je sa tim, sad vas pitam ovako, ja mogu da saznam, šta je sa muzejom? Jel se koriste za nešto? Ja to ne bi znao. Dobro, ne znate. Dobro, šta je još ostalo? Ostalo je sada se prodaja, raspisana je oglas da prodaju hotela Stadion sa umetničkim delima. To je u paketu zajedno spojeno? To je spojeno, znači, to je spojeno u hotel, stadion i umetnička dela. Tu samo mogu da kažem da smo mi više puta intervenisali i molili da ta umetnička dela ne ide na ovoj licitaciji, na bilo kojoj licitaciji, da se to pokloni gradu, ako jedna Vrnjačka banja, ako jedan Aranđelovac, možda bude park prirode. Jer tamo ta dela propadaju i ne znam u kom su stanju. Kad smo mi to molili i kumili da se to, ta opština na korišćenje, da Pirot bude jedan umetnički grad. Pa dobro, nešto smo dobili tu u centru. To je dobijeno samo na korišćenje i sad je i to ide u paketu za ovu prodaju sad. Jedino što smo bili uspjeli, to je da biblioteku Prvog maja, Prvi maj u stečaju pokloni gradskoj biblioteci i sve knjige iz te biblioteke, da više tamo ne bi propadale, su poklonjene. A objekat? Samo knjige. Samo knjige. Objekat je ostao Muri, Aha Muri. Je pripadao Aha Muri onda. Sad novom vlasniku koji je... Aha. Dobro. Procenjena vrednost za ovo? Procenjena vrednost za ovu nepokretnost je 25.185.000 dinara. Zajedno sa umetničkim delima. Hotel, stadion i umetnička dela. Da. I u hotel, stadion pripada i restoran. To je zajedno... Bašta. Bašta. I to pripada
hotelu, tako da će to sada se proda, to je neprocenljivo u odnosu na ovu cenu, ali koliko sam ja razumeo, opština je zainteresovana da to kupi i to će verovatno, i tu je sad, kažem, i deo, jedan plac na Vrelu je oglašen. Dobro, ima, nema opština pravo? Nema. Opština pa može se desi neko da... Pa može. On nije skupao, rekao bih. Pa nije skupao i mislim da će opština pre ući u to. Dobro. A kažete mi, šta je sa ovim pomoćnim terenima? Čije je to? Pomoćni tereni nisu predmet, mislim da je to u jednom trenutku dato na korišćenje, kad je dat glavni stadion, da su i pomoćni tereni date, možda grešim, ali mislim da nema ih nigde u imovini 1. maja. Oni ih nema. Pa su upisani negdje, postoje u papirima. E to sad ne znam, ali mislim da je to kad je dat stadion na korišćenje, odnosno kad, da li je kupljen dat na korišćenje, da je to deo tog paketa zajedno sa glavnim stadionom. Znači to je, da, možemo kažemo da je gradsko. Gradsko, da, da. I verovatno grad i hoće zbog toga da zaokruži sve ovo, da i taj hotel bude deo te celine. Pa ima li grad papira na vlasništvo o pomoćnim terenima? To ne bi znao. To ne bi znao, samo kažem, mogu da pričam onome što znam i što je predmet. Je li ostalo još nešto da prima i proda van Pirota? Ostali su kao ovi lokali koji nisu uknjiženi i gde sad pokušavaju da ih uknjiže, ali to ide veoma sporo. Smo i mi to pokušavali dugo vremena da uradimo i ništa nismo radili.